pi mnogo vode, veruj mi, ako piješ mnogo vode, bolje ćeš se osjećati mnogo, mnogo, mnogo. Koliko je mnogo vode, znači, pa ja pijem negde oko 3 litara vode, znači ne svaki dan, nekada se desi da popijem pola litra vode, ali u proseku neke 2-3 litre vode, molim te, obavezno popij. Također, ta voda, nemoj da ti bude voda iz česme. Znači, ova voda iz česme kod nas, to je katastrofa. Znači, užasna je voda iz česme. Kad se navikneš na neku bolju malo vodu. Evo, na primjer, kako sam ja to rešio. Ja živim tu u blizini Novog Sada i tu imamo, znači, Frušku goru. Znači, sigurno i ti imaš negde neku planinu, nešto oko sebe, garantujem da imaš. Nađeš neki izvor. Znači, nađi neki izvor, idi tamo da napustiš vodu. Koliko god glupo zvučalo, vidjet ćeš koliko će ti to pomoći u razmišljanju. Jednostavno, zato što ova voda, brate, puna ti je hlora. Znači, puna ti je hlora, puna ti je svega i svačega i jednostavno to kad ti, znači, nije se tebi ništa desiti ako to jednom popiješ, znaš, dva puta, tri puta, ali kad ti ceo život piješ taj hlor, misliš da ti neće opasti malo, ono, tvoja psiha, tvoje razmišljanje, veruj mi da hoće. Znači, neka voda sa izvora ti je najbolja. Ukoliko nemaš nikakav izvor, možeš i da kupuješ, na primjer, najbolja voda ovako iz flaše, što sam ja mogao da istražim, ti je ona Aqua Panna voda u staklenoj flaši. Tako da tu vodu, ako možeš negdje da nađeš, ove vode, znači, što su ovako iz flaše i to zaobilazi baš zbog toga što ta plastika i sve to jako utiče, pogotovo sada smo tu svi muškarci, pogotovo na testosteron, ti jako utiče ta plastika, znaš. I ta plastika ti se pušta u vodu, koliko god ovo glupo zvučalo nekima od vas, zaista možete da istražite malo dublje, ta plastika ti se pušta u vodu i tebi se smanjuje testosteron. Zašto je tebi bitan testosteron? Tebi je bitan testosteron jednostavno da bi, znači, to ti je taj hormon koji ti daje to, brate, želim da uradim nešto, daj da radim, znaš, ti kad nemaš taj testosteron, onakav si nikakav, ja, znaš, ono, sve te mrzi, nikakav si, spava ti se i tako dalje. Znači, to želimo kod nas da pojačamo samim tim. Ako možeš da piješ vodu iz neke staklene flaše, iz nečega staklenog, obavezno pi. Naprimjer, također, a tuširanje hladnom vodom pojačava testosteron, kažeš. E, brate, moguće da pojačava testosteron, ali kako se zove, ja ne mogu. Iskreno, da ti budem, brate, ja kad ustanem da se tuširam hladnom vodom, pokušao sam, ali to mi je, eto, ako neko može, meni ne odgovara. Tako da jebi ga, brate. Sada ti kažem, ne mogu, nema šanse. Znači, imaš tu neku opciju da smanjuješ kao malo temperaturu polako, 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 pa kao, znaš, nemam pojma, brate. Toplo, hladno, naizmenično, najbolje iz ličnog iskustva, kaže David. Pa, znaš kako, toplo, hladno, brate, joj, nemam pojma, brate, svaka vam čast, ako to radite, svaka vam čast. Mislim, znam da bi mi bilo dobro, ali eto, malo sam ja, ne mogu sve, znaš. Siguran sam da je dobro, svaka vam čast što to radi. Pokušao sam, ali jebi ga. Tako da kažem, 2-3 litre vode, 2-3 litre vode dnevno, da se popije takve vode. Znači, vrate, preporodit ćeš se, veruj mi. Kažem ti ovo, na primjer, ta voda iz izvora, također, ako odeš na taj izvor, nemoj da je sipaš u plastičnu flašu. Znači, sipa je u staklenu flašu, ima da se kupi, na primjer, ne znam, u Novom Sadu ima neka radnja Jumbo, se zove, sada ne znam ako je neko iz Novog Sada, sigurno znate, tamo ima staklenih flaša koliko hoćeš, tamo lepo odeš, kupiš i ćao. Tako da to ti preporučujem. Za drugu stvar ti preporučujem da uzimaš suplement. Neki se sigurno ne slažu sa tim, ali ja ću ti reći, uzimaj suplemente, duplo ćeš se bolje osjetiti, znači suplemente za testosteron. Ne kažem da uzimaš testosteron, normalno nisi debil, ali uzimaš suplemente za to. Naprimjer, kao što je cink. Cink, čekaj, imam ga negdje na stolu. Znači, cink ti je ta, čekaj samo sekundu da ti uzmem, da ti pokažem. Ovako, cink ti je taj, ovako nešto je bilo, cink ti je taj sastojak koji, znaš, ne znam sada tačno šta radi, ali, brate, pročitao sam, video sam da se ja mnogo bolje osjećam kad uzimam cink. Znači, jednu tabletu dnevno ovoga uzmeš i veruj mi da će se bolje osjećati, da ti se više radi. Također, šta uzimam je ovaj neki tribulus, to također nije ništa, ono, opasno, možeš da kupiš gdje god hoćeš, to ti je kao neke biljke, ne znam, nija, brate, pomešano, uglavnom, mnogo, mnogo više energije ćeš imati, mnogo više energije, mnogo ćeš lakše se fokusirati na neki posao. To ti je biljka tako je, David, tako je, David, znači, neki, šta piše, neki tribulus natural testosterone enhancer. Boško, molim te, Izvini, nešto ti se Boško, možeš čuje. se mutuješ. Da. Aha, okej. Iza ti nešto lupa. Tako da, natural testosteron enhancer, neki tribulus. Kažem, ovo ti stvarno je jeftino. Znači, jeftina investicija, dosta toga dobijaš, tako da svakome ko je muškarac preporučujem da ovo pije. Pogotovo zato što mi smo sada, znači, zamisli ti neke naše tamo dedove, nešto, brate. Koliko su oni bili jači muškarci od nas, brate. Oni su radili sve po ceo dana. Tebe,
Opa, tu mi nešto struje, sada ne znam da li je prekinulo, nije. Kažem, znači, zamisli koliko su oni bili jači, brate, muškarci. Oni radili po ceo dan svaki dan. Na suncu, ovo, ono. Znaš, a nama teško reklamu da uradimo, brate. Mislim, realno, kad razmisliš, baš smo onako, zato i moramo da pazimo na to. To ti kažem. I to je još jedna stvar. To je još jedna stvar da ti treba izlaziti na sunce. Verovao ti ili ne. Također, kad vidimo ove sve kao nemoj, sunce izaziva rak kože i to, brate, marš. Znači, izlazi na sunce, kažem ti, naši su nekada stalno po suncu išli, osjećali su se dobro. Jednostavno, ti si čovjek, moraš da izlaziš na sunce. Znači, idi da šetaš, radi nešto na suncu, radi napolju, znam da radiš online ovo. Ono. Dobro, normalno, izbjegavaj alkohol, skroz ga ukini. Evo, ja nisam pio alkohol, ima već neke 3,5 godine, 4 godine, uopšte nisam pio alkohol. Od kako sam prestao da pijem alkohol, počele su, brate, prodaje. Iskreno ti kažem, izbaci alkohol, izbaci TikTok, to svi znamo, znači jednostavno scrolluješ i znaš i sam kako to bude, tamo ostaneš 2-3 sata, brate, ono, poslije ti je mozak spaljen bude, tako da to izbjegavaj, normalno spavaj na vreme, to ti je također bitno za testosteron, ja sam tu najslabiji, ja nikada ne spavam na vreme, da ja ovo odradim bio bi duplo puta bolji, ali šta sad, izbjegavaj slatko, jednostavno kad pojedem nešto slatko, ja sam po sebi video da mi se ništa ne radi poslije. Ako pojedem nešto slatko, ako pojedem nešto testo, neko testo ako pojedem, na primjer neke makarone, neki hleb, baš ono da se najedem, mnogo ugljenih hidrata sam shvatio da mi je jako, da mi se ne radi, da mi se spava mnogo. Tako da izbjegavaj slatko, izbjegavaj testeninu. Sad vremena šetnje dnevno, kako god moraš. Znači sad vremena šetnje dnevno, ja to najviše volim kad završim sa poslom, idem sa drugom, šetamo. Znači svaki dan po sat vremena, znači to je nekih, uspemo nekih 6 km da odšetamo, baš imamo neki malo veći tempo, poslije toga lakše zaspiš, sve će ti biti lakše. Tako da, samo to uključi, koliko god glupo zvuči, brate, to će ti se odraziti na prodaje. Vjerovao ti ili ne, odrazit će se. Ovo sve ako radiš, mislim, ne moraš ti sve raditi. Samo jednu stvar uzmi od ovoga i jednu stvar radi. Znači, počni polako. Znači, to je najgore što ljudi sebi zadaju. Mnogo tih stvari što hoće da rade. Jednostavno, dok, znači, ne postiže to sve, jednostavno nisi razvio još taj mišić, znači nisi razvio taj mišić što ti treba za tu disciplinu. Nisam ga ni ja razvio skroz, ne mora, ono. Ali kažem, ne može sve odjednom. Znači, samo jednu stvar od ovoga da počneš da radiš narednih 20 dana, video bi da imaš bolje rezultate u poslu. Mislim, u celom životu, ali sada, jel, fokus nam je na posao, tako da, eto, iskreno ti kažem, nije sve samo kako ću namestiti logo. Nije, veruj mi. Dobro, idemo dalje. Znači, ovo su bile te neke osnovne stvari, evo ovako sada neka moja onako mentalni model i razmišljanje, jel? Kada ti krene, nemoj da staneš. To sam shvatio. Znači, kada mi krene nešto, na primjer, 2-3 vrate proizvoda za redom da mi krenu, znači da se, ono, idu dobro, jel? Nemoj da staješ. Znači, onda baš je onako čudno da sve što dohvatim, što se kaže, znači, vrate, pretvori se u zlato. Znači, šta god da uzmem da radim, radi mi dobro. Imaš takve momente u svom životu, sigurno i ti. Tako da kažem ti, kad nešto počne, ljudi, super, počelo je, zaradio sam pare. Lagano sada, ne, znači dok god ide gura što više, dok ti ide, dok si u toj nekoj, šta ja znam, atmosferi, da kažem tako. Popijem vode. Sljedeća stvar nam je, a kada ti stane, nemoj, znači, glavom kroz zid. Ovo je dosta velika greška što sam ja radio, vidim da svi rade, bukvalno. Stalo je, znači ne idu baš nekako, brate, prodaje i namjerno. Pušta reklame, znači proba to, razumijem ja da ti hoćeš da popraviš sve to. To je normalno, ali kada ti stane, sačekaj, brate, veruj mi, sačekaj, bolje ti je da ne puštaš ništa, nego da puštaš ko konjina i da ti ne ide ništa, znaš, da ne prodaješ. Veruj mi, mnogo ti je bolje da sačuvaš taj novac što si već zaradio kad ti je išlo, da ga sačuvaš i bolje da ne radiš ništa. Evo, na primjer, ja sam imao situaciju negde prošle godine, mislim, ili pretprošle, ne znam ni ja. Od septembra do marta kidao sam, znači sve, to je to, znači sve bukvalno što sam dohvatio, sve je išlo, sve sam, znači mnogo zaradio para. I šta se onda dešava, dolazi april, baš ovo vrijeme je bilo april i tu mi je stalo, video sam jednostavno, stale su mi, znači ono, nije bilo robe, ne znam ni ja šta se desilo, uglavnom stalo mi je u april. I ja nisam znao tada, april, jednostavno radio sam svaki dan, znači nisam htio da odustanem od tog tempa, od u stvari toga kada ti ide, nemoj da se opuštaš. Znaš, nisam htio da odustanem od toga. Znači, samo rekao, sigurno će raditi. Potrošio sam jako mnogo para u aprilu. Bukvalno, jedno 10.000 evra na reklame sam potrošio u aprilu. Što sam mogao, da samo nisam radio taj april mjesec. Da sam samo rekao, brate, dobro, zaradio sam, ok, ovih 6 mjeseci da sam rekao, brate, idem na odmor negdje. Da bi potrošio 10.000 evra. Znaš, ali ja sam još i radio i potrošio par. Najgora kombinacija i onda poslije toga ti se više ne radi ništa.
Znači, ako ti ne ide, bolje stani. Znači, nemoj na silu, ako nisi siguran da li će nešto ići, da li neće ići, bolje. Znači, evo, ja sam sada već došao u taj stadijum da jednostavno, ako nisam siguran da će nešto ići, neću da ga puštam uopšte, znači da se ja 2-3 dana tu spremam, da radim reklame, ovo ono, brate, neću ni da puštam, ne mogu da se zezam sa tim, jednostavno. Ako znam nešto da ide neki proizvod, ok, brate, potrudit ću se da ga napravim, dešava se i meni da mi ne ide. I sada, normalno. Ali ako vidim da nešto stvarno nisam siguran, bolje ga neću raditi, baš zbog toga što potrošit ćeš novac, potrošit ćeš vreme, potrošit ćeš sve. Ne mora to da bude danas sve, znaš, ne mora to da bude sve danas, tako da kažem ti, samo nemoj glavom kroz zid. Onda sam, ovdje sam napisao na trećoj stvari, nemoj da imaš, znači, potrebu da stalno nešto ispravljaš, da stalno nešto čačkaš. Nekada stvarno nisi ti kriv, vjerovao ti ili ne, nekada nisi kriv, jednostavno ljudi ili to ne žele da kupe ili nije dobro vreme, zato vidim da uvijek ljudi stalno nešto čačkaju, ispravljaju, stalno misle, znači to što ti namestiš na sajtu da ti bude jedna linija ovako, neće ti to pomoći, znači neće, zaista neće pomoći. Da imaš najgori sajt, da imaš neki dobar, brate, proizvod, to bi išlo. Jednostavno nemoj da popravljaš, ovo se najviše odnosi na reklame, kada si ih postavio već jednom, pusti ih, 2-3 nedelje makar neka idu, nemoj da ih popravljaš. Tu stalno ljudi nešto popravljaju i onda stalno si u tom, daj, moram, opusti se. Znači, dobro, opusti se, znači, pustiš te reklame, ako ne bude išlo, ugasit ćeš ih, nastavljaš dalje, sve je okej, nemoj, znači, uvijek da si u tom nekom mindsetu da moram, ne moraš, polako. Dobro, znači, onda sam tu, mislim, ove su tačke onako malo nepovezane, jel? Ali nikada nemoj, znači, kriviti onako, vrat, druge ljude za tvoj neuspeh. Ovo sam ubacio samo zbog jedne stvari, zbog toga što je u zadnjih, znači pre jedno 2 mjeseca je bilo da mi se desilo da dvoje ljudi sa obuke, znači održao sam im, brate, pa bratu sigurno 15 časova. Znači 15 časova sam održao jednom liku, jel, i drugom, znači 2 lika su bila u pitanju, 15 časova jednom, 15 časova drugom, znači ju. I oni su bili platili negdje oko 500 eura, mislim, za to. Ja sam htio da nastavimo normalno, jel, ali njemu nije išlo, mislim, vidi se, nije za njega, znaš, njemu nije išlo. I on na kraju okrivi mene. Znači, okrivi mene, ti mene ništa nisi naučio. Kao, ono, vrati mi novac, ovo ono. Brate, ja sam njima vratio novac. Nije to nikakav, brate, problem meni. Samo što sam ja debil, sam vratio novac zbog toga što, brate, 500 evra, 15 časova sa nekim se zajebavaš, kad tako moram da kažem. I on na kraju okrivi tebe zbog toga što ga mrzi. Ja mu dam zadatke za sljedeći put. Njega mrzi, nije uradio i okrivi mene. Lakše mu tako, znaš, i zafalilo mu tih para, vjerovatno, i onda. Brate, 15 časova neko radi za ništa, to sam bio ja, mislim, ono, više neću zbog toga ni obuke da radim, ali eto, kažem ti, nemoj okrivljati, da okrivljiš ostale ljudi za svoj neuspjeh. Da li ima ljudi što zarađuju? Ima, znači, do tebe je, tako da jebi ga, ako pogledamo moj ads manager i sve to, vidjet ćeš da se zarađuje, tako da si kriv, šta da ti kažem, mislim, ono. Ovako, šta sam ovdje napisao? E da, znači ovo je jako bitna tačka koja mene najviše boli. Ne činiti te stvari koje su urađene stres, nego te koje nisu urađene ti čine stres. Znaš, ono, kao svi ti kažu kao, jo brate, mnogo stresa, imam mnogo toga da uradim. Znači, ne činiti to što ti imaš toga mnogo, nego što nisi to uradio. Znači, kad bi to završio sve na vreme, jednostavno, kad bi napravio spisak i kad bi sedeo za tim spiskom dogod ti njega ne završiš, ne bi ti imao stres. Ne bi imao stres, veruj mi. Znači, imaš stres samo zbog toga što nešto nije završeno. Ne zato što još uvijek moraš da završiš. Tako da to malo sam ja tome kriv. Uvijek imam stres. Da, imam stres zbog toga što nisam završio, brate, posao. Šta da mu radim? E da, idemo sljedeća stvar. Opusti se. Ne moraš biti milioner za 6 mjeseci. Ne moraš, stvarno. Ja znam da sada nas sve brate, bombarduju. Tamo onaj se 20 godina vozi takav auto, tamo onaj pokazuje ti te pare. Brate, znaš, to nije, jednostavno to nije realnost. Znači, svaka čast ako je neko tako uspeo, brate, skidamo kapu, ekstra. Eto, mi ili ne znamo ili smo glupi i mene baš briga, iskreno. Znači, nemoj se nervirati, brate, nećeš biti milioner za 6 mjeseci. Budi okej sa tim. Znači, budi okej sa tim. To se nadovezuje na sljedeću tačku, a to je da, čekaj, gdje sam to? Da, znači, zbog čega ovo radiš? Znaš, ako to radiš samo zbog tih slika na Instagramu, zbog tih para, onda jednostavno, brate, ovo nije za tebe. Znači,
Da li si ok da radiš ovo, da nastaviš da se baviš ovim, iako nikada ne stigneš do tih nekih velikih para? Mislim, stvarno, evo sada zamisli se kad ono završimo ovaj i poziv i sve, zamisli se da li bi ja, brate, bio ok sa tim da me na kraju, na primjer, ne čeka to sve kao taj Lamborghini i te gluposti, znaš. Da li bi ja ovo radio? Kad odgovoriš na to pitanje, onda će vidjeti stvarno da li hoćeš ovo da radiš ili hoćeš da radiš samo zbog toga što se nadaš kao online biznis, ja ću biti popularan, brate, u školi, u svom društvu, ovo ono. Nećeš biti, veruj mi, svakoga boli uvo za tebe. Eto, vjerovao ti ili ne, evo, ja ti mogu reći, kupio sam, jel, taj auto. Zaista sam ja kupio taj auto zbog sebe, ali, kako se zove, normalno postavio sam ga na Instagram i tako dalje, zbog marketinga. Znači, mogu ja da pričam do sutra, ovako ljudima i na YouTube i sve, ako ne pokažeš neke rezultate. Znaš, ovaj samo, brate, priča. Ovo je samo priča, ništa, moraš ljudima da pokaže rezultate. Ja nikada u životu ne bih pokazao auto koji sam kupio da nije ovoga što radim, ove obuke, ove grupe i tako dalje. Jednostavno moraš ljudima da pokažeš nešto, za nešto da se uhvate. Znaš, ne veruju ti šta da ti radim. Tako da kažem ti, samo ako nema toga na kraju, da li bi radio? Eto, razmisli ono iskreno. Da vidimo. Dalje, uvijek imaj dugogodišnji plan. Znači, bez veze je kad nemaš čemu da se raduješ. To sam isto shvatio. Mi dosta, znači, uđemo samo u to šta će biti novi neki proizvod, šta će drugo raditi ovo ono, ali nikako da ti napraviš neki dugogodišnji plan zašto ovo radiš, zašto skupljaš taj novac, šta da uradiš na kraju sa tim. Znači, imaj taj neki plan šta hoćeš da uradiš i onda, iako ti budu isti dani, znaš, iako ti bude isto stalno, danas opet reklame, danas opet vrate pakuje, danas opet zbog čega, šta te čeka, na primjer, kad... Jel, dođeš do tog nekog, znači ne kraja, neću da kažem kraja, znači nikad nije kraj, ali ja kažem, na primjer, moj plan šta je, je to da napravim neku veleprodaju, znači da zaradim novac od ovoga, od svega, od, znači online, od grupe, od svega, da se napravi neka veleprodaja. Onda će mi to biti glavno, znači nešto, malo neki viši cilj da imaš, ne samo da se radi, ćao Jovane. Ne samo da se radi, kažem, znači, brat, proizvod za proizvodom. Znaš, malo da razmisliš i to ti je dobro negdje da napišeš, da znaš, brate, zbog čega ustaješ, šta hoćeš da uradiš i tako dalje. Kažem ti, malo treba ti viši ciljevi, kažem ti, meni i da ne zarađujem ništa. Da zarađujem 20.000 dinara mjesečno, ja bi ovo radio, baš zbog toga što meni je bitnije da imam ja to svoje vreme, tu svoju slobodu, nego da radim negdje. Jednostavno mrzim. Znači, mrzim da radim negdje, radio sam i da nisam radio, ali kažem ti jednostavno, znači, ako ti je zbog tog Lamborghini, ako ti je zbog tog svega, onda bolje odustani. Viši cilj je meni da jednostavno sloboda. Sloboda, makar nema obrate para, makar ne zarađivao ništa, radit ću ovu, bit ću kući, neću biti nigdje. Znači, radit ću na nečemu svojem. Pa, sada kako Bog da, što se kaže. Tako da vidimo, da, i posljednja stvar, eto nije, znači nekako sam vratio se ja to na brzinu, i posljednja stvar, ovo je dosta teško da se kaže, ali ako nije za tebe, vrate, nije za tebe. Moguće je i to, naš. Ne ide mi, dobro, baš nije za tebe. Ti kažem, nije za tebe onda. Znači, ako nemaš to nešto, da kad je teško, da daj, znači, znaš, ako nije za tebe, brate, odustani. Jednostavno, ne odustani, nego neki ljudi, ovo jeste stvarno dosta veliki stres, sve ovo. Znači, stvarno jeste, imaš ti tu milion i kupaca te zove, i to, i ovo, i firma, i zakon, i brate, i tako dalje, šta ću dalje, ovo, ono, nemaš para, pa imaš para odjednom, znači, milion gluposti se dešava. Ako bi ti bio sretniji, stvarno, da ti neko daje naređenja, znači jednostavno da ti kaže odnesi ovo sa tačke A do tačke B i da poslije, znači ti završiš sa poslom. Poslije ti imaš svojih 8 sati sa ženom, sa djecom, da ne razmišljaš o ničemu, super. Znači, niko tebe ne osuđuje zbog toga. Jednostavno, ja sam odabrao ovakav život i znam da tu ti treba mnogo, mnogo toga da se čak i žrtvuje. Znači, ja skoro nikad ne idem na rođendane, mislim, glupo je ovo stvarno reći, ali ne idem na rođendane, znači ni rodbina kad ima, ja ne idem na rođendane, brate, jednostavno što znam, ako počnem da idem na svaki rođendan, na svaku slavu, ima ovo dete rođendan, ima ono dete rođendan, ima baba rođendan, ima, znaš, ako počnem da idem na te rođendane, svaki dan ću moći da budem negdje. Jednostavno moraš da žrtvuješ i moraš da razmisliš o tome, kažem ti, da li je ovo za tebe ili nije za tebe? Znači, lakše ti je, šta ti fali? Odeš 8 sati, odradiš, brate, poslije ne razmišljaš, možeš lijepo da ideš sa prijateljima na pivo, na utakmicu, znaš, neko tako hoće, jednostavno. Ali ti si zaluđen sa tim Instagramom, zaluđen si sa tim tamo, brate, parama što ti pokazuju, sa tim svim, i ti misliš da ćeš to da uradiš, pa ćeš onda poslije na utakmicu. Ja nikad neću na utakmicu, znaš. U tome je fazon. Dobro, eto, ja sam ispričao danas malo na brzinu, šta da ti kažem, da vidimo šta kažete vi.
navikneš se, evo, već skoro godinu dana, to si sigurno rekao za ovaj tuš. Ubrzava me to, znači za trening također, normalno da treba da se ide na trening. Ništa drugo niste pisali. E, jebi ga. Jebi ga, nešto sam. Utiro si se. Man, čekaj. E, reku, slučajno izašao iz poziva. Eto, vrati, dosta je, šta nam radim. To je to, ako niste ništa... Jel ti se prekinulo snimanje, ali se nastavio? E, nije. Znači, ono snima skroz, ono snima stalno. Tako da, sve je tu. Sve je tu, dosta je. Pa da, Jovan, ti si došao malo kasno, tako da, dosta je. Znači, počeli smo, bili smo, ispričali smo. Kažem, ako još ima neko neki savjet, znači, ne samo pitnje, savjet mi dajte isto meni, znači, šta, kako vi razmišljate, šta vi uzimate, šta vi radite, mislim, šta uzimate, znači, šta radite, ono, kako bi bili bolje, ako ima neko. Evo ja imam pitanje. Reci, David. Da li, rekao si da imaš uvijek osjećaj kada, da li ide, ako razmišljaš da neće ići, onda neće ići, da ne testiraš proizvod uopšte. Kakve je to osjećaj? To će neki šta, neki osjećaj u stomaku ili... A, ne, jednostavno vidiš, znači, testirao si 2-3, nije išlo, znaš. I više baš vidiš da nema šta drugo da se testira, znaš. A, sad tu ljudi, znači, na silu nešto i staro što je bilo, nešto i što im nije išlo, znači, popravljaju reklame, naprave nove reklame za to staro, u nadi da će bolje ovaj put ići i tako dalje. E, to ne volim da radim, znači bolje neću raditi ništa, sačekat ću dok ne dođe nešto dobro na tržište pa ću da ga reklamiram, nego ovako da radim te gluposti, izgubiš vreme, izgubiš novac. Kažem ti, tako sam u tom aprilu izgubio mnogo, mnogo novca zbog toga. Znaš, a radiš, a ništa. Znači, nisi kao sa onim stavom, kao svaka roba ima svog kupca. Brat, kako ima svaka roba svog kupca, znači ima, ali jednostavno možda taj kupac nije na Facebooku ili ne znam ni ja. Znači, zaista nema svaka roba svog kupca, ima, ali ne možeš ti na Facebooku da prodaješ nešto što ljudi jednostavno ne žele da kupe. Znači, konkurencija ima nešto bolje, znaš, ono zavisi i gde si ti kada imaš tu robu kod sebe. Znači, to je isto, znači, ono zavisi da li si, ne znam ni ja, brate, na maratonu, da prodaješ neku vodu, super, a na Facebooku ti neće ići ta voda. Znaš, zavisi i gdje se nalaziš, to je to. Da. I možda pratiš neke trendove koje su u toku ili to uopšte ono ne interesuje? A kako misliš trendove u toku? Ne znam, nešto, neka igračka napravi neki boom, ti nešto slično nađeš. A u to ne volim, brate, to najviše ne volim, da. Znači, to jednostavno, znači, bilo je i taj, kako se ove, taj neki popit je bilo, ja sam tada počinjao da radim, jel? Bilo je ta igračka da su svi živi reklamirali, ne mogu to, brate. Ti kad to ispratiš, onda to svi stavljaju rad za 100 dinara. Znaš, ne mogu. Znači, ja samo gledam da budem što drugačiji od svih ostalih. Da imam to što drugi nemaju. To mi je uvijek bilo. Imaj to što drugi nemaju i bit će dobro. Jednostavno, ne možeš ti da se takmičiš sa tim cenama. Glupim, znaš. Ono. A jesi nekad testirao proizvod koji ti nekad nije išao? Pošto si rekao, kažem, ne kažeš, ne znam, nije mu vreme, što znači možda u nekom drugom period u godinu bit će mu vreme ili si probao tad nekad. Znaš kako, evo na primjer, ovo isto, super ti je pitanje, inače, ovako, za puža ovog, znači puža, bez veze puža, stavljao sam reklamu 4 puta, ali samo zbog toga što sam ja to kupio, jel, znači imao sam kupljeno kod sebe i onda sam jednostavno morao da prodam, morao sam nekako da nađem način da prodam zbog toga što sam kupio već, da nisam kupio, stavio bi jednom, video bi da ne ide i cao. Ali, znači, šta se desilo, znači, sve živo sam pokušao dok, to mogu i vama reci, idite na TikTok da ukradete video, iskreno da ti kažem. Odeš na TikTok, ako nađeš video na TikToku što ima mnogo lajkova, pa ga staviš na reklamu, kidanje. Znači, a dobro, nije bilo kidanje za puža, ali, na primjer, sa mojom reklamom sam imao 1-2 vrate prodaje, pa sam onda stavio tu neku sa interneta, tu sam imao nekih 4-5 na dan, a sa ovom sa TikToka 10-12. Znaš, nije bilo kidanja nekih, sva ja znam, 20, nije bilo na dan, ali je bilo 12 i prodalo se nekako. Eto. Mm-hmm. Zbog TikToka. A, znači, da. Čekaj, znači taj klip sa TikToka, on se radio baš o tu igrački, ili da? Tako. E da, znači, samo to moraš da nađeš baš ako ima, jel, baš za taj, važi, proizvod. Ako možeš da nađeš i ako vidiš da ima još mnogo lajkova ili nešto, obavezno skidaj, obavezno, verujem, i to stavlja na reklamu, bit će dobro. To je baš, nažalno, to sam ja radio i eto, to mi je pomoglo za puževe da nekako odu, nekako su otišli. Dobro. Imam i ja jedno pitanje. Reci slobodno. Da li radiš upselling, recimo? Upsellovanje, znaš kako, radim samo na garanciju. Radim. Znači, ništa drugo, ovako, ljudi ako su vidjeli na reklamu puža, oni hoće puža i to je to, znaš.
Veruj mi, znači ovako će im samo to napraviti kako se zove zbrku u glavi, znači što je jednostavnije, ali radim samo za garanciju. Naprimjer, imaš, znači što sam ja uključio na sajt, da možeš da označiš znači, na garanciju 6 mjeseci da dobiješ. Jel, u slučaju da se pokvari, da hoćeš da vratiš bilo kog razloga, doplatiš još znači, 250 dinara meni i dobiješ tu, znači na papiru napišeš, ispišeš, znači iskucaš neku garanciju i to je to. Ali zaista, znači onda ako ti se taj kupac javi, za 2 mjeseca vrati mu, znaš. E, ali to je nešto što sam ja znači, primetio da to meni svaki četvrti, peti naruči sa garancijom, znaš. I to ti je na dnevnom nivou 2-3 hiljade dinara u plusu si samo zbog toga, znači zbog te glupe stvari. Znači, možeš to slobodno da uključiš, također sam isto dosta video da ljudi uključuju to za poklon, da dobijaš kao neki poklon iznenađenja i tu stavi na 500 dinara, na primjer. I kažu mi ljudi da su dosta zaradili od toga. Tako te stvari, nešto što nije stvar, znaš, nešto što nije baš neka druga igračka, ali nešto neka ili ekspresna dostava, osigurana dostava. Na primjer, kao u slučaju da se polomi u transportu, zamenit ćemo vam onu robu. Što po zakonu moraš svakako da zameniš. Jel, ali dobro, to kupci ne znaju, tako da ljudi nekada idu i na to. Ja sam stavio na garanciju 6 mjeseci, ovako obično imaš znači, mjesec dana kada kupiš još tu, znači za tih 250 dobijaš na 6 mjeseci i zaista ću da ispoštujem to. Tako da eto, to mi je neki upsell koji mi dobro radi na 2-3 hiljade, 4 možda nekada dnevno ti čak i to donese, što nije loše uopšte. Jasno, ja sam baš mislio da dodam ovaj poklon iznenađenje, nešto mi to deluje zanimljivo. To možeš, samo što onda moraš da paziš nešto da bude stvarno jeftino, da ti ne plaćaš 400 dinara za taj poklon iznenađenja. Pa zbog toga što onda znači plus moraš da kupuješ robu, jel, unapred, znači za te poklone, razumeš? I onda je to onako, znači nešto jako jeftino moraš da nađeš do 50, 60, 100 dinara maksimalno. Znači evo ja znam kad sam radio, samo kad sam ubacivao nalepnice u pakete. Kad sam ubacivao te nalepnice u pakete, mene je to izašlo, brate, jedno 100 evra mjesečno sigurno, te nalepnice. A jedna nalepnica mi je bila nekih 10 dinara, znaš, samo sam kupovao. Ali imaš, brate, imaš znači po 1000 paketa, pa ti je računa, znači 1000 puta 10, to ti je 10.000 dinara mjesečno, samo baciš zbog tih nalepnica što ubacuješ u pakete, znaš. Tako da, eto, kažem ti, to ti onako razmisli da nešto bude malo jeftinije. Iskreno ti kažem, zbog toga što će mnogo, jasne. Mnogo para će ti, brate, trebati da to sve pokriješ onda poslije. Čekaj, evo Jovan nešto piše, uzeo sam 10, znači 3 ciklova, potrošilo mi je 90 dolara, potrošio sam 8.000 za te 3 ciklovi 90 dolara. Znači u startu sam u minusu, nekih 170 evra si u minusu i da prodam, da li da ih batalim ili taj znači proizvod da ga puštam dalje, 90 za reklame bez prodaja. Brate, ti tri ciklovi su nekada išli, znaš, nekada su išli, tako da moguće da ti je do reklame, ali ako si bacio toliko para, brate, batali, ja se ne bi, znači ne bi kupovao dalje, ne bi ih gurao dalje, apsolutno, znači, potrošili ste mi 180 evra bez veze, znači to što imaš na stanju, to od toga se otarasiš i radi drugo nešto. Znači to da uradim, jel onaj TikTok što mali Nenad uživa već 8 mjeseci uz to tako nešto išlo, ne znam koji Nenad, ne znam. Nebitno, ali kažem ti, TikTok slobodno uradi. Znači ako imaš za 3 ciklove neki TikTok, skini ga, normalno odsečeš tamo te stvari i to gledaj da ne bude naš TikTok. Znaš, neki iz Amerike što je postavio, vrate, ti puštaš ono reklamu u Srbiji. U čemu je, vrate, problem? U čemu? Reci mi, da li će to nekome smetati? Neće. Šta te briga? Hemijske sa logom, možeš hemijske sa logom, to ti je dobra stvar zbog toga što to ljudima ostane na stolu, znaš. I tu imaš svoje ime sajta, znači bolje ti ime sajta nego logo čak. Stavi to i to. Ali neka imaš to, znači www. i ime tvog sajta, znaš. Da znaju, znači da su dobili igračku od tebe i znači ta olovka kad im bude stajala na stolu, to ti je ok opcija. Ili neki privezak za ključeve ti je također ok opcija, znaš kako, neće svako staviti znači, na svoje ključeve, ali neki da se napravi baš dobar neki, znači privezak, lep da bude, što bi ljudi htjeli da stave na svoje ključeve i malim negdje, znači malim staviš nešto www. Jel? Znači ne nešto veliko da ti bude ceo taj brate privezak samo kao reklama, znači malim nešto malim da to nose na ključima, to svaki dan imaju u sebe, znači pogledat će brate nekada na taj na privezak, e da vidim, znači opet mi treba igračka, daj da vidim šta ima na tom sajtu, to ti isto pametno. Davide, reci. Pa znamo, eto imamo neki podatke da žene najviše kupuju, da li isto, ne znam, možda imaš podatak, da li oni to kupuju svoju djecu, kupuju za poklone drugoj djeci? Sve, brate, sve. Znači, to ti žene 80% kupuju na internetu, uopšte, u bilo kojoj niši. Znači, u bilo kojoj niši ti kupuju žene, znaš. Najviše dobro, sad zavisi u kojoj baš ti niši radiš. Na primjer,
šta kupuju meni, kupuju majke za decu najviše. Znači, to sam shvatio jednostavno zbog toga što radim tako te edukativne igračke i hoće da njeno dete bude naš, najbolje. Tako da najviše kupuju, najviše kupuju znači tako, na taj način. Ali nekada, šta ja znam, dosta mi kupuju ovako i muškarci, ali to bude za poklon. Znači, muškarci kupuju za poklon, a majke mi kupuju za njihovo dete najviše. Mislim, normalno to je, jel, u većini slučajeva. Ima normalno što kupi žena za poklon isto, ali kažem, u većini slučajeva. Ti se uopšte ne fokusiraš na druge, kažem, zabavne igračke, ovo nego samo edukativne. Ne znam, evo sad i da leto može nešto na vodu, pištolj, ovo ono, kao ne znam. Znaš kako, nešto. nije jednostavno tako, sad ću se fokusirati, da ti budem iskren. Zato što bilo je jako popularno te edukativne igračke, znaš. Ali došlo je do, znači, prezasićenja. Jednostavno, došlo je do toga da je svaka reklama edukativna igračka. Tako da ću se fokusirati, kažem, jednostavno ja ću napraviti novi sajt. Da vam budem svima iskren, napravit ću novi sajt. Ovaj sajt će mi biti samo za testiranje robe. Znači, to što mi stigne, kažem, iskine, samo ću da testiram na ovom sajtu, da vidim kako ide ovo ono. Jel, znači, to što hoću da naručim iskine, ću da testiram samo na ovom sajtu. Nebitno što će mi kupci biti ono. Ja svako obrate planiram da radim u narednih 20 godina, znaš, tako da mi nije bitno ove 2-3 godine što sam ok, znači dobio sam iskustva, ali ove kupce ću da pustim niz vodu, ove što su naručivali sa mog sajta, znači poklon igračke. Jednostavno, dosta tu imam sada već, znači, problema zbog toga što ja svaki dan imam po 200 posjeta sajtu, ne pušta reklame. Šta je to? Brate, to ste vi, znaš. To ste vi, znači Pixel mi je otišlo, što mi je sve. Jednostavno, ne smijem da pokazujem zaista svoj sajt koji će biti. Ovaj sam pokazao, ali zbog Pixela, zbog svega, zbog kopiranja. Tako da kažem, ja ću morati novi sajt na kojem ću da se fokusiram na tako te igračke, jel, i zabavne i sve ostalo. Kažem, zbog toga što je edukativne smorilo. Na ovom ću da testiram, pa da uvozim iz Kine, pa da prodajem na tom drugom sajtu. Eto, to je moj plan. Ček, hoćeš da kažeš da Pixel prati te ljude koji... Kako da ne, brate. Kao, kao rangira tvoj sajt niže nešto nego ostale, a? Ne rangira niže, nego jednostavno pokazuje reklamu takvim ljudima, znaš. Znači, pokazuje reklamu vama svima, uvek, znaš. Pokazuje reklame tako, zbog toga što, znači, neki brate prosječan, znači, čovjek ostaje na sajtu 20 sekundi, znaš. A vi ostajete po, brate, pola sata i Pixel to vidi, znaš. Znači, ovoga sigurno interesuje mnogo, ovaj sajt, znaš. Pa ću reklame pokazivati tako tim ljudima sličnim. I što je najgore, nije to samo što ljudi ostaju na mom sajtu, nego dodaju u korpu, brate, poručuju, znaš. On naruči nešto, napiše, dešava mi se skoro stalno, znaš. Samo da vidi šta će se desiti posle, ono šta će izbaciti na ekranu da može da kopira. Znaš, tako da sve je jako, jako, jako loše već sada, tako da morat ću da menjam šta da mu radim. Šta kaže Jovan, ali opet kad saznamo da je tvoj sad, opet ćemo gledati i opet će da skuplja Pixel, pa nećete saznati. Da, mislim, dobro, možda će vi, jel, znači, možda ćete vi saznati, ali ja sam baš ono, to što se vidjelo, ono Eko Minimenta što se vidjelo na YouTube-u. Znači, to ja, u stvari, ja znam kako ljudi nađu, znaš, onda ode u APR tamo i vidi ukuca Ecom Inventor na Google, izbaci odmah moj sajt. Neću uključivati to Ecom Inventor u svoj sajt i neće moguće biti da se nađe. Dakle, mislim, ja ću raditi... Iskreno, prvi put čujem za tu metodu da te neko nađe. Šta kako, brate? Znači, ukuca na Google Jaroslav samo, znaš. Izbacim mu, znači, koja firma je otvorena na moje ime, znaš. I to je to, znači, onda onu firmu ukuca na Google i izbacim mu odmah moj sajt. To je tako. Kako se zove za vas, kažem ti, ja ću to isto raditi, taj sajt koji ovaj. Znači, neće biti ništa posebno, znaš, neće biti nešto sajt. Samo će biti da se ne povezuje sa mnom sajt. To je to, ne može jednostavno. Jaroslav, vidi, evo to malo je to odlično pitanje. Znači, ti sad planiraš novi sajt. Da li ti planiraš da nekog unajmiš za to ili ćeš to ti sve sam da praviš? Da li imaš povjerenja da nekog platiš da tu radi za tebe? Imam povjerenja. Znači, znam i dobre momke što stvarno dobro to mogu da naprave. Bude skup, bude jedno 1500 evra, 2000 evra, ali znaš kako, znači, kupim ću temu na Shopify-u jednostavno. Kupiš tu Shopify temu neku dobru, razlikuješ se od svih ostalih. Shopify-ava je tema, znači nije ko ove što sam vam ja slao, ove teme što ne možeš da ih ispraviš. Jednostavno, tema je od Shopify-a, dobro je napravljena, lepo izgleda i tako dalje, tako da ću ja to sigurno sam sve da odradim. Zbog toga što jednu tu temu kupiš za 300-400 evra, ovako ću morati 2000 evra da dajem. I pogotovo što je loše kad se radi tako da se neko unajmi, onda moraš svaki put kad nešto hoćeš da menjaš, tako sam ja, na primjer, sa ovim sajtom,
sa tim sajtom što sam imao, kako se zove, za obuke sa tim sajtom. Znači svaki put kad sam htio da zamenim neku rečenicu, morao sam njih da kontaktira da mi one zamene. Znači mora biti na Shopify-u, moram imati ja znači celu kontrolu, tako da oko toga da znam kako sam nešto napravio, onda ću znati i da zamenim. Znaš, ovako ako ti on napravi, mislim okej je to, samo eto kažem neću da dajem 2000 evra, znači kupit ću temu i to je to. Dobro. To mi je plan, evo, tako da eto. Evo Nikola stiže u posljednjoj sekundi si se uključio. Nikola, dobro, eto, snima se pa će biti. Znači, dobra stvar uzeti tu temu. Pa, znaš kako ima jako dobrih tema, zaista tamo na Shopify-u, evo, na primjer, brate, možemo i da vidimo stvarno koja bi tema bila dobra. Evo, ja sam razmišljao, imaju tamo 150 tih tema. Tako da, zaista, što se mene tiče, ta tema se isplati, tako da nije nikakav problem. Da vidimo stvarno što ima, nisam ni ja gledao u zadnje vrijeme. Ajde, brate. Mislim da ti je to najbolja opcija od svih ovih ovako plaćenih tema što možeš da nađeš. Jednostavno, dobro su optimizovane teme i napravljene su za Shopify. Tako da ne možeš tu da pogrešiš nešto. Idemo na teme. Ja sam, evo, jednu temu ću i reći koju imam na umu, opa, nije tamo, tu je. Znači, mislim da je stvarno savršena tema, sada vidjet ćemo, zavisi kako ću ja to da odradim onda, ali, evo, znači, price, industry, idemo igračke, čekaj. Evo, industrija, clothing, food, toys and games, i stavit ćemo da su plaćene teme. Vidi, na primjer, ovo, brate, čekaj, ajde, ove su bez veze. Ali Jaroslave, znaš da imaš tu kada klikneš na boj, on ti skroz promeni znam, kako znam, se zove. Znam, skroz ti zameni to, sve ceo ovaj. Da, znam. Ali da li tu imaš, čekaj, vidiš, ove su nekako, ne znam zbog čega je ovo stavilo na igračke, ali dobro. Ono. A dobro, ovo je mnogo toga i do slika ovih što imaš na sajtu, znaš. Naprimjer, evo ova tema, što sam ja pokazao da mi je dobra. E, gdje je sada? Ova tema, koja je to bila, sad sam je promenio. Znaš, to dosta zavisi taj izgled sajta i od same slike koje ćeš ti staviti na ovaj sajt. To je isto, tako da nemam pojma, nešto ću uzeti sigurno od ovoga naći ću pa ću vidjeti kako i šta. Čak i ovo nije loše, da ja znam, samo dobro normalno ovo da se zameni i tako dalje. Znači, to je u planu, još uvijek ne znam koja će biti tema. Nemam pojma, brate, koja će biti tema, ali kažem, to je u planu i to, šta ja znam, brate, vidiš cene. Znači, vidiš cene, tu su cene. Ono, skupe, jeftine, evo, ono, za $300, šta da mu radimo, ali eto, ja mislim kad uzmem tu temu da neće biti, da neće, ali vidi, ovaj sajt mi izgleda isto ko svaki Shopify sajt, brate. Mhm. Super, brate, nemam pojma, čekaj da vidimo. Ovo je samo zbog slika dobro, znaš, ako nemaš ovakvu sliku neće biti dobro. Da. Morat ćemo malo da vidim šta će sa tim, dobro, nema veze. Tu smo da pomognemo. Kažeš kada dolaziš s tim nekim novim idejama, kažeš, ubacuješ, da budeš lači to od ostalih, ti uvijek prekopiraš nešto što već postoji ili uvijek sam nešto smisliš? A kako misliš? Nisam baš razumeo šta. Još jedno. Dobro, znači kažeš hoćeš se izdvojiš od drugih. Da, hoću da se izdvojiš. Sad ideš gledaš tako. Amerikance, što su oni radili da bi se izdvojili? Sa proizvodima, da proizvodima ili sam smisliš? Znaš, ma sa proizvodima, brate. Sa proizvodima i sam smislim, na primjer, dobro, šta sam smislim, brate. Ono, radim jednu stvar na isti način, na primjer, kao što je ovo za reklame, jel? Tako, na primjer, to sam video od tih Amerikanaca da oni tako rade reklame, jel, da sami snimaju i tako dalje. To kod nas, kad sam ja počeo, niko nije radio, znaš, niko nije sam snimao reklame, apsolutno. I kako se zove, kad sam ja to počeo, znači, bilo je nekih malo ljudi, ali nije bilo u igračkama, znaš, i to je bilo ekstra super, ljudi navikli na takve reklame već sada, tako da opet mora nešto da se menja. Znači, morat ću da smislim da vidim šta drugi ljudi rade opet i tako dalje. Znači, istražuješ. Znači, istražuješ, moraš da istražuješ jednostavno, ali radiš na svoj način. Znači, na kraju, ono, radiš na svoj način. Ali istražuješ, kažem ti, samo ti je to što uvijek moraš da se izdvojiš najviše sa proizvodima. To ti je najviše, sa tim moraš da se izdvojiš. Ovo kako će biti reklame postavljene, ajde, neka su isto. Samo, eto, na primjer, sada je mnogo to popularno da stavljaju taj, znači, voice over i sve to. Ali to je isti fazon svake reklame, znaš. Ne znam, ja to neću da radim, tako da mislim ok, ne kažem da ne radi dobro, ali ja to jednostavno ne želim da radim na način na koji svi rade. Ne znam, to je nešto do mene, brate, otkud znam. Možda i dobro radi to sa voiceoverom, nemam pojma, nisam ni pokušao, neću i to je to, brate. Znaš, dobro. To je to.
Znači, dobra stvar, pozdrav, pozdrav, ako ideš Jovane, ćao, idem ja, brate, dosta smo pričali, idem ja, tako da, to bi bilo to.